Tri dana desetak ribolovačkih ekipa se takmičilo u pecanju gotovo 50 sati neprekidno. Takmičenje se odvijalo po principu hvati, izmeri i pusti i prvo je koje Staropazovačko udruženje sportskih ribolovaca Eko Ribolov organizuje na Bari Gajički. Prošlo je super, raspoloženje je bilo jako dobro, malo je vrućina odradila svoje, posle takmičenja bili umorni, ali bilo je ribe, pecalo se, tako da bilo je sve super. Želeo bih se zahvaliti Nacionalnom pravšku Fruška Gora koje je ustupilo jezero za ovo takmičenje Šaransko. Također želeo bih se zahvaliti turističkoj organizaciji Stara Pazova, kao i opštini Stara Pazova i javnim preduzećima Stare Pazove koji su pomogli u realizaciji ovog Šaranskog kupa. Takmičenje u ribolovu je samo deo opsežne humanitarne akcije koja je organizovana u saradnji sa udruženjem Zagrli srcem Nikola Volinović sa ciljem da se pomogne porodicama u kojima se deca bore sa rakom. Od jutros od 8 sati je krenulo ovde, živo je, narod dolazi, mi smo presrećni. Puno ekipa, puno dece, puno veselih lica i mislim da je akcija maksimalno uspela. Posetioci su mogli da doniraju novac u postavljene kutije ili da od organizatora kupe sokove ili kafu. Sva prikupljena novčana sredstva će biti preusmerena za lečenje dece obolele od raka. U našoj sredini trenutno se sa ovom bolešću bore 4 devojčice, a neke od njih su i prisustvovale ovom događaju. Roditelji kažu da im znači podrška od ovakvih manifestacija, a i prisutni se slažu da im treba pomoći. Ovo je nešto što bi trebalo da bude češće, bukvalno da svake nedelje da ima prilike da bude što više ljudi, a što manje obolelih od raka. I ovo je stvarno fenomenalno i svaka im čast na organizaciji, na trudu, na zalaganju. Mi smo došli da pomognemo koliko možemo minimalno. U nedelju je održano i takmičenje u kuvanju jela u Kotliću, kada su i proglašeni najuspešniji učesnici ove humanitarne manifestacije. Mi smo stavili 8 kg mesa, 4 kg luka na masti, šargarepe, stavili smo jabuke, rendane i krompir. I kuvali smo i nadam se da je ovo opravdano. Puno sugrađana je posetilo manifestaciju, a Bara Gajička izgledala kao lepo, veliko i uređeno izletište. Prisutni su se trudili da ne ostave ni jedan jedini papirić za sobom, pa se nadamo da će tako biti i u budućnosti.